Mi trenutno imamo dva skenera i oba su u funkciji. Zdraviš? Jesu. Tako da, jedan je onaj naš stari koji je, nažalost, na izdisaju, ali je, još uvek ima posla u njemu. I jedan je novi koji je došao preko projekta države odgovor na COVID-19. Tako da, opšta bolnica nikada nije imala dva skenera. Znači, stigla je mamografija nova, Siemensova, digitalni mamograf, projekat države sada i studije CENAS, i montiran je i magnet, tako da očekujemo da se u najskorijem periodu radi edukacija osoblja za rad na magnetu. Ima li to ljudi za magnet i za... Pa to su ti ljudi kojima mi raspolažemo, znači samo ćemo ih još više podeliti, znači reorganizovati. Mislim, bit će im teže, sigurno će im biti teže i njima i nama da organizujemo sve to. A kad će magnet da proigra? Februara će biti edukacija, pa vjerovatno drugi deo februara meseca. Na drugim odeljenjima je, konkretno i kod vas, u vašoj struci, je nešto nedostaje što bi trebalo, kad ste dolazili ovde, razmišljaju o tome šta najpre da još tražimo od opreme. Pa gledajte... Oprema stalno dobije neke nove forme. Tako je, upravo sam to hteo da kažem. Mislim, medicina je postala jako tehnološki zavisna i tu nema kraja. Znači, da budemo realni, Pirot nikad nije imao ovu količinu opreme, ali jednostavno je istorijski trenutak takav, to nije samo vezano za Pirot, nego je jednostavno vezano za sve zdravstvene sisteme. Mislim, svaka bolnica u svetu može to isto da kaže i verovatno neće pogrešiti. Uvek može više i uvek može bolje i treba pomerati lestvicu i podizati standarde. Znači, onaj standard koji je važio pre 30 i pre 40 godina jednostavno više ne važi. Mislim, ne treba upoređivati Pirotsku bolnicu 80-ih i 90-ih i Pirotsku bolnicu 2020-ih, jer to nije ni ta medicina, a nisu ni ti ljudi. Znači, nažalost, i populacija se jako promenila, u smislu da smo mi sada starije stanovništvo, znači dominiraju stari ljudi sa komorbiditetima, dominira jedno strahovito povećanje zdravstvene potrošnje. 70-ih i 80-ih godina populacija je bila bitno mlađa, ljudi su bili zdraviji i skroz je druga struktura bila i pacijenata i patologije i zdravstvene potrošnje po pacijentu. Tako da potpuno su neuporedive situacije, mislim, sa početka funkcionisanja ove bolnice negde 80-ih godina, tamo 85-e, 86-e, 87-e, i sadašnja situacija, to su dve različite stvari.